Дамире, Дамире, по кого ты такой опендрчий? Чекай, чекай. Ти си, дакле, тај стари Фазлинович. Ја сум најстарији, али души, најмлађи. Е, сине, пајсере, знаш шта ти је чинити? Знам, тата. Па није ни тај Фазлинович. Како ни, па колко их има? Тројца. Ми ганјамо онога средњег, значи, оца од овога, а сина од овога. Ајде, чека, изете, ајде, усрните. Тата је мало погрешио. Не, не, ми смо погрешили, татице. Ајде, бајга. Ma moja, popi pivu, umori me ovolika tučnjava. Evo, mame. Bolje, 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 bolje,